Sanjaš sada? Aj smiri se, ozmio ti kažem. Ajde, znaš kako ti je dobro. Dobro, radi ti prelaz. Ako ti tata kaže dobro, dobro. Jeste, sad sam malo sprdao. Ne, kad si sprdao, sprdao. Meni sad ok. Ne, sad je dobro. Ovo prelazno. Ja nju smešam, nije mi smešam. Ma ne smijem se, ja nju. Ti tata kaže, znači veruj tati. Izvura grmi. On uživa. Sunce pije, stani sine, drago mi je. Gore, gore, gore.